Evo, dobroveče. U majskom izdanju Suta studija, pitanja i odgovori sa Ađenom Janamolijem. Radili smo Sutu Mađima Nikaja 9, Samaditi Suta, i dobili smo i neka pitanja od Ađana, odnosno, što bi rekli, referentne tačke za promišljanje i razmišljanje. Pa bez daljeg odlaganja, dobroveče Ađane. Dobroveče. Prepuštam mikrofon da odmah krenemo na materiju. Aha, jesam ja poslala, hoćeš prevod? Jesi prevod? Preveo se. Prevod, super. Hoćeš da me staviš u highlight, Jure? Samo moment da uradim sve što treba. Izvolite. Da, pa prvo pitanje je u vezi, naravno mislim, cijela ta suta može onako tehnički da se pristupi, ali to nije toliko korisno za većinu ljudi. Zato uvijek pokušavam da vam dam ta neka praktična pitanja na osnovu sute. Tako da, na primjer, cijela ta suta je u vezi te hrane i hranjenja, tih stavova i stanja uma. Tako da prvo pitanje je bilo koje konkretne ponašanja u mom danu, ponašanja govorom, postupcima, telom, navike, još uvijek spadaju u neispravno i da li sam spreman da ih tako nazovem bez ublažavanja ili opravdavanja. To pitanje se odnosi na činjenicu da naravno bit će do nekog nivoa, bit će još uvijek neispravnog ponašanja telom, govorom, mislima, jer zato bude naučenje pročišćava od tih nečistoća. Neće te nečistoće magično da nestanu preko noći. I pitanje se odnosi na koliko čovjek sam, koliko vi to prepoznajete, ta neispravna, nekorisna ponašanja kao neispravna, nekorisna ponašanja, ali ih još uvijek održavate. Jer nije to ono crno-belo od početka i to kad čovjek počne da razaznaje, javit će se to prepoznavanje da aha, ovo ponašanje govorom, ove navike, ovi stavovi, skoro sam siguran da je nekorisno, da je prepreka, da ne vodi smirenju, ali to ignorišem ili se pretvaram ili ga opravdavam ili kako dalje, ne znam ni ja, i onda ga održava čovjek. Znači, pitanje se odnosi da li vi prepoznajete taj neki nivo tih ponašanja koje nisu ni crna ni bela, ali se već prepoznaju kao da su više naginju na stranu nekorisnih i da li ih opravdavate ili ulažete napor da se više njima ne podajete tim akcijama. Aha. Đura. Prepoznajem ih većinom, jel da? Ali je najčešće teško baš obuzdati ih. Jer uvek postoji za neke neko malo opravdanje, da nije to baš tako sad, ajde sljedeći put ili nešto. Neke veće stvari je uzbiljnije, sigurno lakše održavati, ne znam, nemoj ubijati, nemoj lagati i tako, ali nešto sitno, da ću pojesti kolač u 9 sati uveče ili neću, da ću pogledati neki trač na videu i tako. To su već teže. U tome je razlika. Malo po malo, kad ne misliš
baš nisi stalno oprezan, to odluče i dalje, tako da posao je- Suština je da razlika između treniranja uma kroz ta pravila vrline i ono slepo pridržavanje pravila vrline, razlika je baš na nivou tih manjih, nisu toliko bitne stvari. Tu se prepoznaje ta svoja namera treniranja ili, kažem, ako čovjek to ne prepozna ili ako ne ulaže napor na taj nivo, pridržavanje te vrline je ono slepo, mehanično, ne vodi istom treniranju uma. Zato je ovo bitno. I zato sam htio da ti pitam, kad kažeš te male stvari, na primjer kolač ili trač ili ovo, da li prepoznaješ to podavanje ili pre nego što se podaš, pre nego što odlučiš da, ne znam, pojedeš nešto uveče ili razglasiš neki trač, da li vidiš svoj izbor u tome? Da li vidiš svoju odgovornost u biranju toga pre nego što dođe do te akcije? Da, pa mislim dovoljno dugo već nekako čitam to i mogu da prepoznam, ali nekako uvek kažemo ono, ajde nije tako velika. Znači onda se problem svodi na neka onako da kažem opširnija gledišta koja nisu onako infused, kako se kaže infused? prožeta. Koja nisu prožeta, dovoljno prožeta sa tim ispravnim vrednostima. Znači da činjenica da vaš vam predstavlja tu misao, nije to velika stvar, vi mora o tome da mislite pre kolača, pre tračeva, da jeste velika stvar i da se na to svodi taj ceo trening, na te male stvari. Ako se male stvari treniraju ispravno, izbor prepozna, kaže se ne ispravnom onom izboru kome treba se kaže ne, onda velike stvari o njima neće čovjek morati da se brine. Da kažem tako. Što znači da ako se na to zaboravi, kada se ti izbori jave, onda čovjek mora da uloži više napora da poveća vrednost nezaboravljanja tih stvari. To su te kontemplacije o kojima Sute govore. Da ne znam, na primjer u slučaju monaha često mora, frequently recollect, zašto sam postao monah? Koje su vrednosti monaha? Je li ovo ispravno za monaha da radi ili ne? Je li ovo vodi povećanju želje, mržnje, zablude ili smanjenju? Često, svaki dan, non stop. Kad god ima vremena da sedne i da o tome misli, jer onda na to neće se zaboravi kad se ti pritisci, navike, tentacije, ta iskušenja jave. Dok čovjek ne razvije ispravno verovanje da to nije mala stvar. Te male stvari su stvari vrlo važne. Treniranje u tim malim stvarima. To je kao ono kad ti, ne znam, doktor kaže, znaš da, ne znam, da ti nije dobro neka bolest, odeš kod doktora, on ti kaže ono glavno, znaš, nemoj da radiš ovo ono, ali isto pazi šta jedeš, pazi kada ideš napolje i šta ja znam, a ti to misliš da nije toliko važno. I onda pridržava se tih velikih stvari, ali ove male stvari, još uvek nepridržavanje tih malih stvari još uvek održava tu istu infekciju, da kažem tako. I onda može čovjek doveka da se drži tih velikih stvari, ako sa sobom nosi infekciju kroz ta mala ponašanja, ništa neće da se reši. Da, u suštini velike stvari, bar ne znam, mene ne izazivaju
toliko često. Tačno. Ja Ja, tačno tako. svakog dana poslažem i potučem sa nekim ili takve stvari. Ali te sitne stvari su tu uvek oko mene i svakog dana... Zato kažem, nekoliko zato i u puta. prethodnim ovim našim ovim Zoomovima sam non stop pominjem taj prepoznavanje tog izbora. Izbor je bitan, da se to prepozna i da se onda načini pravi izbor. Ispravan izbor, koristan izbor. Jer ako, tačno tako, čovjek može da živi u okolnostima gde nema tih velikih pritiska da se ubija, da se laže, da se krade, nema ni izbora, znači nema ni treninga. To ne znači da čovjek sad treba da ide u sredinu gde bi možda ubijao ili krao, nego čisto prepozna u svojoj sredini gde su njegovi izbori na osnovu tih istih principa. I onda da se tu trenira i razvija trening. I to ovo drugo pitanje isto baš se nadovezuje na isti način. Da li zaista razumem hranjenje tih nekorisnih stanja uma u svom iskustvu ili uglavnom delujem na osnovu pretpostavki, opravdanja i svega toga drugog. Prvo reagujem, a tek posle onda razmišljam, opravdavam i slično. Jer u tome je problem. Te manje stvari koje se ne čine da su bitne, ne čine se da su važne, ostaće nebitne dokle god čovjek ne razvije asocijacije između tih malih stvari i netreniranog uma i svega što taj netreniran um nosi. I opet, kažem, to je to frequently recollect, te kontemplacije i meditacije koje su te opisuju, su stvari razvijanja tih ispravnih asocijacija. Ako jedem kolač uveče, kome to smeta, kome to škodi? Nikom. Mislim, niko ne pati zbog toga. Ali ako se to javlja iz te iste želje, o te umne životinje uma, podavanje tom izboru, vršenje tog izbora, delanje iz tog izbora i sve ostalo, održava želju kao stanje uma. Održava vrednost te želje umu. Što znači, pre ili kasnije, kad se um okrene da želi nešto drugo, onda ima da se plaća. Jer onda će da se prepozna sva ta neistreniranost uma. Kada se okolnosti promene, kada nisu u tvojoj kontroli, kada ne može čovjek samo da pojede kolač i da zadovolji um, to nezadovoljstvo uma, onda će da se vidi koliki je to problem. Zato je bolje da se to trenira dok čovjek ima izbora. I zato kažem, izbor je važan i prepoznavanje tih motivacija je važno. Nije da sad svemu treba se kaže ne doveka non stop. Ako, na primjer, ti, ne znam, razboliš se, pravi doktor ti da lek, ali mora nešto da jedeš pre nego što uzmeš lek, jer lek ne reaguje ili izaziva preveliku štetu, ti pojedeš kolač i onda popiješ lek. To je drugi razlog. To nije isti razlog. Kao pre, a isti kolač, isto vreme, isto sve. Ali je drugi razlog. U tome je suština. I ako čovjek počne da gleda na svoje razloge, svojih dela i izbora, praksa postane još jasnija i tačno ta linija gde je korisno i nekorisno se razazna još čistije. Jer se sve svodi na te intencije, na te namere koje su ukorenjene ili u želji ili ne u želji, ili u mržnji ili ne u mržnji, ili u zabludi ili ne zabludi. I onda te asocijacije se razvijaju da bi čovjek povezao
to hranjenje o kome Suta govori. Aha, jeste, jedan kolač uveče iz te male želje nikom ne smeta, ali to hrani želju kao stanje uma. A pre ili kasnije to će da smeta. I meni, a možda i nekom drugom. Taj koji nije istreniran na osnovu želje, u okviru želje. I to su te asocijacije koje se prepoznaju i onda više nisu to male stvari. U tom istom smislu kao pre. Aha. Sa kolačom ovo. Aha. Jeste, primjer. A da ti kažeš, da imaš izbor ne kolač i da to zdržiš, je li to u redu? I ga ne jedeš na večer. Ali izbereš ne jedem. Da. Da i rečeš, da i govoriš umu ne jedem. Ne samo da nešto tako da je jedna moćan zagon u ovom, ne kolač. Ako to pomaže umu, ako to pomaže vama da ne pojedete kolač, onda govorite i umu, govorite i recite kako god. Meni je veći problem to neko izmišljanje razloga. Znači ja vidim da je to nije korisno, ali onda tako to nije ni doktor rekao, ali ja sad onda nešto izmislim da je nešto pa da to opravdam unapred. Znači ja sebe tako dobro ubedim da to što treba, mislim, eto recimo može bude i taj kolač, što god. Aha. S druge, mislim, tako da ta moja, mislim od onoga kao pa dobro mi nismo monasi, mi smo lay people. Da. Ja razumijem da to nije, da ti ako ti stvarno želiš dama vežbu da radiš, da ne bi trebalo da bude razlike, da sebi postavljaš drugačije, da kažem, ciljeve kao lay person, tebi isto taj trening uma najbitniji, bez obzira, ali nekako ta opravdanja iz tipa, pa dobro, nismo mi sad monasi ili ne znam, tako, sad ne uvek. Ima moment da to lako sve ide, a ima moment kad krene taj neki dijalog koji, da kažem... Znači moraš da staviš taj dijalog u okvir, da ga istrpiš te izazove tog dijaloga koji ti sam šalje, da kažem tako. I kažem, kada nije taj pritisak tako neposredan, da se razaznaju, otkriju ako su pokrivene i ne zaborave te asocijacije. Asocijacije tih malih stvari, podavanja želja, aha, ja nisam monah, ne moram to, ne moram ovom, i kako se to direktno vezuje za patnjom izbavljenja patnje ili neizbavljenja od patnje. Jer princip želje je isti. Objekat želje zamaže oči, da kažem tako. I suština toga je da se isti princip održava, ista vezanost, ista navika, isto stanje uma. Zato je to problem, zato je Buda uvek govorio o tome kao jedna od najvećih prepreka i na tome se svodi treniranje isto. Da se to sve više prepozna, da se te asocijacije ojačaju i da onda čovjek na njih ne može da zaboravi i kad je taj neposredan pritisak kad te izaziva. Znači, to je ono razvitak, suta koja govori o suba i asuba. Kada se razvije, istreniran vidi asubu, vidi to što je neatraktivno, neprivlačno, uprivlačno. Dokle ga privlači, on tačno vidi kroz privlačnost neprivlačno. Ili suprotno, ako te nešto odbija, ako nešto izaziva tu otpornost, vidiš privlačno u okviru toga. To je potpun razvitak uma
i onda kaže Buda tog monaha ili tog čoveka koji je razvio um na taj način do tog nivoa, ništa ne može ono da spotakne ili da uspori ili da sakrije istinu. Ali to ne, kažem, kao što kažem pre, to ne padne s neba. Nije to sad ja radim jedno i samo odjednom probudim se ujutru i sve mi je jasno i sve jasno vidim sad. To je bukvalno kontemplacija, meditacija na te ispravne asocijacije, održavanje kroz nezaboravljanje i naravno nepodavanje tim navikama i vršenje ispravnog izbora iz ispravnih motivacija. To je taj postepeni trening u kome sve sute se na to svode. Što znači da ako se nekad čini da to nije bitno ili da ja to ne moram da radim, tačno kao što sam rekao, kao ta sutra što kaže da monah treba često da se podsjeti zašto je postao monah. I ti isto, kad se ne čini bitno, podsjeti sebe zašto si počela da vežbaš damu pre ne znam koliko godina. Jer ti razlozi su još uvijek tu. Taj okvir, ispravan okvir ispravnih namjera koji te okrenuo dami je još uvijek tu. Podsjetiš se njega, sve što je protiv njega, odmah se ono postavi u ispravno svetlo, da kažem tako. Ali taj okvir, ta asocijacija mora da bude jasna i da se održava i da se ne uzima zdravo za gotovo. Da idemo na treće pitanje, a? Mislim da je Đura nešto teo, Aha. a nije. Dobro, Ne. idemo dalje. Ako je završila Irena. Da, ok. Hvala. Gde se još uvijek oslanjam na poglede, prakse ili rutine kao da će me spasiti, umjesto da vidim da li su ukorenjeni u žudnji i uvezivanju. To je isto kao ovo. Da li ja slepo radim to što sam preuzeo kao budističku praksu iz nekog slepog verovanja, ili ja stvarno razumem da se to svodi na kroćenje, iskorenjivanje te žudnje, vezivanja, želje, mržnje, zablude i svega ostalog. Što znači, da li je moja praksa, kao što sam to, mislim da sam to pregovorio, da li je moja praksa živa u tom direktnom smislu, kroz prepoznavanje tih ispravnih asocijacija, ispravnog treninga u vrlini, ili je uzimam zdravo za gotovo, budistička praksa je se pridržavam pravila, meditiram sat vremena ujutru uveče, šaljem ljubav svim živim bićima kroz moju fantaziju i kako se to odnosi na um sa željom ili ovo, o tome ne mislim, to me ne zanima, to ne vidim, to će samo sve da se sredi dokle god ja samo teram ove mehaničke metode, kako ih ja zovem. Jer i vrlina može da postane mehanička metoda. Kao kad je, šta je Đura pitao, baš tako, ova velika pravila, navikao sam se i sad mi nisu problem, tu većina ljudi, većina monaha, da, to nije problem, ali ta manja, gde je sad moj izbor, koga prepoznajem, kojem se još uvijek podajem ili vršim nekorisan, jer ja isto primenjujem isti princip i tu, ali ne, o tome i ne mislim. Sećam se ja pre nekog, mislim da sam u Srbiji bio. Ja, kad sam bio u Srbiji, jedan monah sa Tajlanda, iz Evrope, ali živi na Tajlandu, ne znam, naišao na moju knjigu, pa je pročitao, pa ga onako intrigirala, pa je hteo da priča sa mnom, a on je moguće bio, ima više staža od mene isto. Ili tako smo na istom. I 2 sata sam mu objašnjavao baš ovo, da se trening svodi na te ispravne izbore na nivou uma, govora i tela, a ne ono šta je prepisano kroz autoritet ili tradiciju ili šta mi svi ovde kao zajednica radimo ili ne. To nekad može onako da bude slično, ali kažem,
ako se čovjek pridržava i pravila i svega ovo što ja kažem slepo, bez razmišljanja, bez prepoznavanja svojih namera, bez razvijenja tih asocijacija na osnovu stvari za koje se ta osoba vezana i to, nema treninga. I sjećam se, ja mu objašnjavam i tek tamo pred kraju njemu sine i on kaže, aha, a ti što kažeš je, na primjer, na Tajlandu, ne znam, u 5 popodne se ide u ovu salu i onda ima, ne znam, čaj, sokovi, topla čokolada, tako, ti medicines, on se zove lekovi. Stvari koje su dozvoljene monasima da jedu, piju, konzumiraju popodne iz ispravnih razloga. Čak i sute to kažu jasno. Ako čovjek konzumira te stvari, ako monah konzumira te stvari iz neispravnih razloga, onda je to prekršaj. Ali to je onako sitno, subjektivno, da li je danas ispravan razlog, da li nije. To je presuptilno za čovjeka da misli i onda lakše je da mi to samo na nivou zajednice i manastira odlučimo da je ovo dozvoljeno, a ovo nije dozvoljeno. Bez obzira iz kojih razloga ti to jedeš, piješ ili šta ja znam. I onda svaki manastir ima svoje stvari koje su dozvoljene, što znači kada god, kako god, koliko god, ne treba o tome da misliš, dozvoljeno je, niko neće ništa da kaže jer svi mi to radimo. I ja sam njemu objašnjavao da ti možeš tako 100 godina da živiš, nećeš ni korak bliže da budeš ispravnom gledištu, ali ako s druge strane počneš sam da prepoznaješ da, čekaj, ceo svet može ovo da radi, ali ako ja prepoznajem da je moja životinja to hoće iz želje, mržnje, požude, otpora, zablude, ne, ja i to ne dozvolim iz tih razloga. I onda on na kraju mu je sinulo i kaže, aha, ti misliš na primjer da ja kad idem u salu u 5, da ne znam, pijem čaj ili jedem čokoladu ili šta ja znam, ako to radim iz želje, onda da ne radim. Ja rekao, da, dobro jutro. I verujem da nije on to prvi put čuo. Nemoguće da je to prvi put čuo. To je u sutama, to je u Vinaji, sigurno je to neko rekao. Da je on juče postao monah, ok, ajde, nije čuo. Ali kažem, imao isto staža kao ja, a možda i više, ne mogu da se setim sad. Što znači, isto on tako, on je to čuo, ali nije to toliko bitno, ima bitnije stvari i šta ja znam, i onda postane navika, postane normalno i više o tome i ne misliš. I 20 godina u odorama i ono kao, a šta je praksa? Pa ne znam. Da počnem nešto novo sad, jer ovo me nigde nije odvelo. Jer 20 godina nije bilo treniranja. 20 godina se pridržavalo pravila jer su mi tako rekli, jer tako svi oko mene rade. Na to svako može se navikne. Pošalji čoveka u, ne znam, vojni kamp neki, patiće, trpeće prvih, ne znam, 5-6 meseci i naviknuće se na to. Naviknuće se na disciplinu, naviknuće se na rutinu, postaće mu normalno, opustit će se u okviru toga čak, šta više. A da li ga to vodi bliže ispravnom gledištu i prosvetljenju? Ne. Jer da onda bi cela vojska bila vojska arahantova. Jer nema prepoznavanja tog ličnog izbora. A posebno kad se ode u manastire koji su zasnovane na tim tradicijama i velikim učiteljima iz prošlosti, mi ovako radimo jer je on to tako rekao i šta ja znam. Ništa ne sme da se pita, ništa ne sme se dovede u pitanje. Znači tu i čovjek kada dođe sa nekim navikom tog ličnog izbora i prepoznavanja i samoupitivanja, to će da nestane ako prati te tradicije i te načine vežbe. Otupljujete, bukvalno, mentalno. Ne misli ništa, samo radi šta ti se kaže. Drži se pravila, meditiraj, gledaj na ozdrve, šalji ljubav, ne misli kakva je moja namera danas za ovo, za ono. Uzmi stvari zdravo za gotovo na tom nivou. Znači, kažem, 100 godina može se provede u manastiru i toj sredini, ni korak bliže ispravnom gledištu. Čak šta više, verovatno si otišao još i dalje sad.
A ako čovjek prepozna taj izbor, bilo da nosi odor ili ne, to je trening. I zato je bilo ljudi i u sutama potpuno oslobođeni i senzualnosti, i mržnje i svega. Onako malo samo ispod arahanta. A još živeli u ovom laičkom svetu. Ali su se trenirali na isti način, nema druge. I onda ovo četvrto pitanje se svodi kao malo na pozitivne stvari, ne samo na pritisak i ta iskušenja, nego kad se doživljava nešto prijatno, zadovoljno. Čak i da nije senzualno, mislim, naravno da jeste, tome ne treba da se priča, ali i da nije, i da je okej, zadovoljstva, da li čovjek to uzima zdravo za gotovo? Ili razvija asocijaciju, vezu, tu podlogu koja se hrani, koja se održava, sa starenju, smrti i svim onim čemu ovaj život vodi. Ili se na to zaboravi. Ili to čovjek bira da ignoriše. Jer opet, ako zaboravlja, gubi vidik te šire slike, tih širih asocijacija, tih širih kontemplacija, tih širih istina, tih prirode stvari o kojima su te govore, smrt, starenje, bolest, gubitak, sve ostalo, što je, kažem, neizbežno. Ako gubi prepoznavanje toga ili se to onako malo zamuti ili gurne po strani, to je problem. Ja bih uvela. Aha. Mogu, jeste. Da. U vezi sa čulima i zadovoljstvom. Kod mene je da je zadovoljstvo kao da se nekako ukočim, sad je zadovoljstvo zbog čega, je li to past, jer je to tako nekako, ne želim da ga održavam. Aha. Jer vidim u njemu past. Kao da je zbog neke želje, žudnje, da je za tom zadovoljstvom nešto što mi sprečava da bi bilo izvan prave namere. A da li jeste izvan prave namere ili nije? Ne, želim i zadovoljstva u neutralan položaj. Kao da bih, ne kao da bih bežala, ali kao da se tako nekako smirano želim vratiti u neutralno. Da. Zavesno ga ne želim uzdržavati. Tako će biti najbolje. Pa mislim, da, jedino što mora se pazi je da ne bude da čovjek, zato sam i dao ovaj primjer i rekao sam da ne mora da bude to, ne znam, nekorisno, čulno zadovoljstvo, nego čisto eto neko, mirno, lepo, prijatno. Ne mora čovjek, dobro je da čovjek održava neutralnost, ali mora se paziti da se ne upadne u tu neku naviku da se sad mrzi to zadovoljstvo. Da čovjek pokušava to zadovoljstvo se reši jer je zadovoljstvo problem. Nije. Problem je gubljenje vidika te šire slike. Znači ti treba da kažeš nezadovoljstvu tom koje nije zasnovano na čulima i šta ja znam, samo u meri u kojoj je izazvalo gubljenje šire slike. Ako se čovjek podsjeti širu sliku dok je zadovoljstvo tu, održavaj oba. Tako se te asocijacije razviju. Ne kroz zamenu s jednim pa drugo, nego kroz održavanje ta dva ista kraja.
onda kad imaš zadovoljstvo i sjećaš se da ćeš umret, i tome će biti kraj ovom zadovoljstvu. Ako imaš to sliku i održavaš zadovoljstvo, onda je to u redu. Ne morate vi da održavate zadovoljstvo. Zadovoljstvo se javi i traje samo po sebi. Koliko traje. Ali ne morate vi ni da pokušava da se rešite tog zadovoljstva. Samo treba da ne izgubite vidik šire slike. Znači, vi ako mislite o smrti, gubitku, starenju, ne treba to da se radi da bi se rešio zadovoljstva. Ne, nego samo da bi ga stavio u ispravan okvir. Hvala. Prosim. I onda ovo peto pitanje je u vezi tog sopstva i sebe, koje, kao što Suta opisuje, zavisi od hrane, podloge, pritiska, namere, pažnje. Naravno, kažem, to je onako već tehnički objašnjeno u Suti, što znači za većinu ljudi to bi bila čista apstrakcija. Ne bi se svodilo na te praktične stvari koje su za njih sopstvo ovde i sada. Zato je bolje, ovo kao što sam ja postavio pitanje, ako sve što uzimam kao sebe zavisi od uslova, šta tačno ja štitim, održavam ili pokušavam da stabilizujem? Znači, takva samoupitivanja su bliža otkrivanju sopstvenog sopstva, nego sve te ideje ata, anata, ne znam, patić samoupada, hrana, podloga i šta ja znam. Znači, bukvalno sopstvo se održava kroz taj neki, da kažem, nivo neistreniranog, neukrućenog uma. I to čovjek može prepozna. Znači, ako, na primjer, ne znam, neko kaže nešto što vas uvredi ili neko kaže nešto što vas onako inspiriše u vezi vas, šta? Ko je tačno to deo vašeg iskustva da se uvredio i zbog čega? Ili koji je to deo iskustva da je uzdignut? Znači, svodi se na stvar da, na primjer, neko kaže nešto lepo, vi ste mnogo dobra osoba. I vama je sad ceo dan pozitivan. Znači, to nije da sad čovjek, ja to mora prestanem. Ne može se prestane. Neko je rekao nešto lepo i vašem umu se to sviđa. I zbog toga je sad uzdignut. Neko je rekao nešto ružno i vašem umu se sad to ne sviđa. Zato se pati. Znači, i to sopstvo koje reaguje ovom ili ushićeno ili depresivno ili ovo ili ono, je u stvari bukvalno ono kao rezultat stanja te životinje. Što znači kada se ne... to je još jedna od tih asocijacija koja može da se prepozna. Naprimjer, neko kaže nešto što vas uvredi, vi teorijski znate, mržnja je loša, ne treba da delam iz mržnje, zašto sam se uvredio, ne mogu, već 3 dana o tome mislim, to me jede. To ne može samo, kažem, bukvalno, nije to na vama da izaberete da to prestane. Umesto regarding, umesto da se to, kako se kaže regarding na srpskom? To regard something. Čuvati. Ne, čuvati isto. Regarding je nešto u odnosu na nešto. Ja, dobro. Umesto da se vi toga držite kao da je problem, bolje je to mora se prepoznati da je to simptom problema. Znači, neko je rekao nešto što vas je uvredilo, to je problem, mržnja je problem, toga mora da se rešim. Da, toga mora da se rešite, ali ne na taj način poricanja ili šta ja znam, da se zameni s drugim iskustvom. Tako da, umesto tog direktnog rešavanja,
da kažem tako, čovjek mora prepozna, aha, evo, neko je rekao nešto i mi se uvredio i ja to nisam mogao da sprečim. I sad zbog toga ispaštam. To me jede, to mi smeta, o tome samo o tome mislim. To je rezultat čega? To je rezultat uma koji još uvijek divlji. Ili nije dovoljno smiren, ili nije dovoljno ukrućen, ili me ne poštuje dovoljno, ili me ne sluša dovoljno. Što znači istrpeću tu uvredu, kao što sute kažu, kao što se trpi hladnoća, vrućina, tako se trpe reči drugih. I neću da se držim toga kao da je to problem, nego da ga prepoznam da je to simptom problema neistreniranog uma za koji sam ja odgovoran kada god mi se oni drugi mali izbori jave, a ja biram nekorisno jer nije toliko bitno. I onda kroz to ispravno treniranje, ispravne izbore i samo to sopstvo, taj conceit, ta sujeta i sve ostalo nestaje. Jer um se smiruje. Više nije toliko divlji, nema više tih reakcija. I onda bukvalno, na primjer, u početku neko kaže nešto, ne znam, neka budala. Neko koga i ne poznajete, nije vam stalo do te osobe, kaže nešto i uvredi vas. I ne može da, kaže, ne može se spreći, uvređeni ste. I 3 dana to vas jede. I sebi ponavljate stalno, a šta me briga šta je ta budala rekla? Bukvalno, šta me se tiče, ali um ne sluša. Divlja i dalje dok se ne umiri ili dok mu nešto ne odvuče pažnju. A onda čovjek koji se ispravno trenira stavlja taj ispravan naglasak na te male izbore, na te nebitne izbore koji su u stvari bitni. Dogodi se isto tako nešto, neko nešto kaže i bukvalno vi samo kažete, čekaj, šta me zanima ta osoba, bukvalno. I ne poznajem, nije mi stalo do njih, ne tiče me se šta oni kažu o meni. I se odmah smiri. I to je ono što sute opisuju kao pliable mind. Kada počne da sluša. Kada je ko plastelin, bukvalno. Kako ga stisnete, tako ide, tako ostane. Taj oblik drži kako ga vi postavite, a ne kako je on hteo. I to ide do mnogo veće krajnosti, kao što sute opisuju. Ako monah stvarno pročisti i razvije, razviće takvu kontrolu, bukvalno bit će u smislu da je dovoljno za njega samo da pomisli, ajde, napusti želju. Dosta je bilo ove želje, nije vredna toga. I napusti želju i nije vredna toga. Napusti mržnju. Nije vredna ni patnje, ni svega. I napusti mržnju. Zato uvek to poređenje sa kročenjem slona, konja, ne znam, i onda ga pošalje u bitku i kaže mu idi ovako i on tako radi i pobedi i sve ostalo jer je ispravno istreniran. A sad kad čovjek kaže ne, pusti to, šta te se tiče šta je ta rekao, ne znači ništa, i ne čuje to. Zato kažem, i to sopstvo i ta sujeta i sve ostalo što se javlja, sve su to simptomi tog istog problema u korenu, u srži tvog iskustva. Što je taj sopstveni koji je još uvijek vođen, kontrolisan željom, mržnjom, zabludom, a vi kao čovjek, onaj koji je svestan, koji ima tu moć refleksije, samo pratite njega i gdje vas vodi, tu se ide malo, nekad se neki napor ili otpor uloži, ali većinom ljudi samo ide gdje ih konj vodi, Ili gdje se otvori, on tu da ide. Jedino kad okolnosti, ne znam, kažu ne ili nešto, je tad se čovjek iskusi to odricanje, da kažem tako. Kad je prekasno, bukvalno, da se istrenira na osnovu toga.
Ima još neko pitanje? Znači, koju god sutu uzmemo i kako god okrenemo, dođemo na jedno te isto. Uvijek. Tako A bude to je, opisao da je dama koju on poučava je kao otisak stopala slona koji u sebi obuhvata sve manje životinje, otiske njihovih stopala. Sve se svodi na isti ram, da kažem tako. na okvir ili polje u kome deluješ Da. iz motivacije koja je samo zapravo jedna. U toj srži. Jedna, ali na tom najširem, najsveobuhvatnijem nivou. Dobro, ali to je koren onda motivacije da delaš bilo šta, Da, jer da. ako želju Da. kažeš, mislim, tu je sad ta terminologija želja, žudnja, Mm. ali da. A kako onda u odnosu na to, sad evo baš, kako to sad da formulišem, ali ajde, znači ovo posljednje pitanje, ako smo na tom nekom sopstvu, odnosno šta to mene, šta držim, odnosno šta me čini na kraju, jel tako? Šta je to što jesam? Drugim rečima, kako bi to rekli, šta te hrani? Ali sad, znaš, na primjer, ti si monah, jesi, ne može se reći da nisi. Mhm. To je neka odrednica koja je takva, mislim, ali beznačajna. Može se Mhm. zvati ovako ili onako. Tako je i ovo sad, da li sam lej ili sam, ne znam, umetnik ili sam sad zemljoradnik ili sam Mm. bio ovo ili sam bio ono, ti u okviru jednog života možeš da vidiš sve te sva ta svoja sopstva. Kako se Čovjek je ono što vrte. čovjek radi, Aha, kao što se to opisuje. znači, Što to znači je da onda čovjek sebe može, upravo, čovjek sebe bira da vidi u nekom svetlu koje mu odgovara, da kažem tako. Na primjer, ne znam, čovjek sebe može da vidi kao umetnika ili kao zemljoradnika, ako to radi, ali može i sebe da vidi i kao alkoholičara i kao neko ko laže ili krade ili iskorišćava druge i sve ostalo, ali on te stvari ne vidi. Čovjek sebe vidi kao velikog hrišćanina, ide u crkvu, pridržava se slave, pravoslavlja, svega ostalo, pobožan je, tako sebe vidi na tom nivou, ali isto može sebe da vidi kao i, ne znam, neko ko vara ženu ili ubija ili ovo ili ono ili radi te stvari, a on to onako otpiše kao da je se to dogodilo, ali to nije ko sam ja. Ja sam ono kako ja sebe izaberem da vidim, a na osnovu određenih akcija, a na osnovu drugih akcija ja ignorišem da me to isto čini, da to isto može da čini moje sopstvo ako bi ja to tako gledao. Znači, dokle god čovjek održava svoje sopstvo, ono, u fantaziji i nezavisno od svojih akcija, neće prepozna vrednost i važnost svojih dela govorom, telom, govorom i mislima. I zato kažem, čak i može svako od sebi da nađe nešto pozitivno i da se samo na to fokusira. To samo po sebi nije problem, ali je problem ako se samo to radi, a ono negativno se ignoriše i otpisuje kao da to nisam onaj ko sam. Što znači svako to može sebi da razvije tu kontemplaciju. Vidim sebe ovako, u ovom svetlu, kao, ne znam, dobar čovjek, ovo ono, dobro, ok. To znači vrednujem onako kako sebe hoću da gledam. Iz tih vrednosti, da li dobar čovjek laže,
ili krade, ili širi tračeve. Ili evo u našem slučaju vidim sebe kao nekog ko vežba budino učenje. Da li onaj kome je vredno, koji vrednuje budino učenje, koji vrednuje rezultate kojima je Buda govorio da se javljaju iz tog učenja, da li je ispravno za tu osobu da onda ignoriše ta manja pravila i manja principe jer oni nisu monah? Ili jer nije toliko važno, sutra ću time da se bavim. Onda prepoznaš, aha, onda ne mogu sebe da zovem, jeste, ja pratim budno učenje, kad prepoznajem, kad mogu da se setim, kad vidim, kad svesno vršim izbore koji su protivrečni tim vrednostima. To je ono ko sam ja. Malo ovo, malo ono, što znači još uvek sam u zabludi, još uvek mora to da jer što se to jasnije prepozna, jasnije bude vrednost akcija i izbora. Ta asocijacija postane onako nemoguće da se ignoriše. A što čovek to više ignoriše, pa održava te ideje da sam ja, ne, ja sam dobar budist, ja sam dobar ovo, ja sam dobro, a ignoriše sve što tome protivreči, a onda bukvalno akcije postanu nebitne ili relativno bitne. Zato bukvalno imao si ljude koji su išli u rat radi hrišćanstva ili radi budizma. Sećam se, gledao sam neki intervju s ovim neki tibetanski monah koji sad živi u Indiji, ne sme da ide nazad u Kinu jer tamo ga bi uhapsili i stavili u neki, ne znam, zatvor, jer je ubio je, borio se tamo, pušku sve, resistance, i kaže, jeste, eto tako po neki put onako malo mi se javi neki strah, neka strepnja, kako će da mi bude sljedeći život, jer sam ubijao ljude u Kini, tamo kad su se borili, ali meni učitelj kaže, to nije problem jer sam ubijao da bi sačuvao damu. Tamo u Dharamsali ga je ovo intervju sa jedan. I onda tačno vidiš, kad su akcije odvojene, bez asocijacije, onda sve može se opravdava iz bilo čega. A ako čovjek počne da ih prepozna, onda tačno se čak i te male, objektivno nebitne stvari, ali bitne za tebe i tvoje stanje uma i trening, se prepoznaju kao bitne. Kao centar sveta, bukvalno. Irena? Jedno pitanje oko ovih, to su praktično neke etikete, kao ti si devojčica, pa si student, pa si ne znam ovo, pa si ono, jel? I prolaziš kroz, što kaže Igor, sve te faze, pa imaš razne te neke identitete i ti si stalno pod nekom tom etiketom, hteo, ne hteo, da kažem, da. Sam si da li ti drugi, i ajde sad u nekom svakodnevnom, kako postoji ta neka svakodnevni život, ako smo to još uvijek može da se koristi kao termin, tebi neka etiketa treba, evo, nemam pojma, sad ja idem na ovaj kurs za slovenački, ona te pita šta ste vi, sad ja nemam pojma šta da je kažem, mislim, ova jedna je učiteljica i engleskog, ova radi ovde u banci, ova ne znam, ja sam stala i kao, šta da kažem sad, kao nemam pojma šta da odgovorim, bilo bi u redu nešto da kažem. I hoću da kažem tako, kad se malo nekih tih kojih si baš ozbiljno sebe shvata u nekom momentu, sad sam ja neki dizajner, pa sam ovo, pa sam ono, i on shvatila da je to glupo, ali ostaneš malo nebulozan, evo nekako, kako bi moglo to da... Kad se rešiš tih ili ajde kažem, ne daješ toliko važnju više svim tim etiketama,
ostaneš u nekom malo kao limbu nekom, a nisi ni monah, a nisi ni... A opet imaš potrebu da nešto kažeš to ću, bit ću sad... Malo ostaneš u nekom limbu, eto, to mi je neko osjećaj preovladajući za njih par nedelja. Pa mislim sve jedno, jer etikete nisu problem. Nikad nisu ni bile problem. Posebno te etikete koje su na tom nekom socijalnom nivou. Među ljudima, čisto kako... Evo, ja nosim odore, to mi je uniforma koja kaže ljudima da nisam ono što su oni. Da li oni znaju da sam ja budist ili ne, nebitno je, vide da je to nešto drugačije. To je moja etiketa. Ali to je nebitno u suštini. Te etikete su neizbežne isto. Pa dobro, tebe ta etiketa To nije ono što dosta. jesi. Ti šta god da si njoj rekla, ja sam, ne znam, penzionerka ili ja sam dizajnerka, to je sekundarno. Nisi ti to. Ono o čemu ja govorim su one malo više od etiketa, ono što ti o sebi misliš da jesi, ono što vrednuješ. U tom širem smislu, ne sad specifično jeste ja sam zidar ili ja sam ovo, ja sam ono. Ja sam dobar čovek. Ja sam budista. Ne, znaš šta Ili mi je ja bilo sam pitanje, hrišćanin. da li u suštini ok da imaš neku etiketu koju ne Neizbežno je. Neizbežno. Pa Reći to, da ja nemam ni jednu etiketu, to postane tvoja etiketa. Tvoj limbo je trenutna odrednica. To je tvoja etiketa. I to uopšte nije problem. Čak i da kažem, ja sam, kao što je Buda rekao kad ga je pitao onaj prvi, ko, vidi kako si ti izgledaš miran, čula su ti ukročena, ko te, od čije si učenje pratio? Ni jedno učenje nisam pratio, sam razvio svoje učenje, ja sam najveći, najbolji, niko ne može da me preziđe na svetu, ja sam prosvetljen, najviši koji ikad postojao. I ovo je rekao, aha, dobro, super. A bukvalno sve je istina. Nije Buda to rekao iz neke sujete. To je istinita etiketa bila. Ali dobro, on je video da to ljudi neće razumeju, da će da vide kroz svoju sujetu, pa je onda kad su ga drugi pitali isto, on je rekao, postoji patnje i izbavljenje patnje, slušajte o tome. Čisto da bi im mogao da prenese tu poruku. Ali etiketa može da bude ispravna. Jeste, ja sam diplomirani inženjer, najbolji, najpametniji, 300 mi IQ na testu i šta ja znam. Samo po sebi to je nebitno. Šta je bitno je da li ti na toj unutrašnjoj strani sebe vrednuješ kroz tu etiketu ili ne vrednuješ, ili si depresivan ili ne znam, jer te ljudi vide ko zidara, a ti bih hteo da budeš više i šta ja znam. To je bitno, tvoj stav prema tome. Ili se samo fokusiraš na pozitivne etikete i pozitivne stvari, dokle ono što se isto radi na negativan način se ignoriše i ne pripisuje sebi kao etiketa. Ono što me je bunilo, ta potreba da si neku etiketu nalepim, eto. Nevezano za praksu i za ovo, nego eto kao sad. Neka etiketa mora bude, posebno u interakciji s drugim ljudima. Ako vi ne nalepite, oni će da nalepe neku. Ili oba. Dobro, penzioner je dosta dobra etiketa. Eto. Za ovu fazu života, da. Ja. Ali da to nije nešto što sad pravi sopstvo, eto, to je bilo... Ne. Zato kažem, etikete nisu problem i sad kako prave ili šta, ne znam. Ono što pravi sopstvo je taj unutarnji stav prema etiketama, selektivni stav. Ignorisanje jedne vrste akcija, a onda se obraća pažnja samo na druge vrste akcije koje odgovaraju toj etiketi koja mi se sviđa. Ok, hvala. Nebe. Dobro večer. Dobro. Evo,
čuo zadnji deo razgovora iz prostog razloga što sam ja penzioner sa etiketom profesora, a sredom su uvek neki ispiti i ja sam sad ovde u ovoj dvorani morao da potpisujem nešto, ne znam, da slušam neko sviranje i da pričam o tome. I eto, ja sam penzioner sa etiketom bivšeg profesora muzičke akademije. Mene muzika jedva da još zanima, ali eto, ta etiketa još uvek visi nekako na mom čelu. I sad kad ste pričali o ovim etiketima i sopstvima, identitetima, to je kao nešto, ta moja etiketa muzičara, ja sam se 50 godina time bavio, to mi je kao neki stari džemper koga ne mogu da bacim, a ne mogu ni da nosim više. To otprilike tako osjećam taj entitet, to je taj identitet, to je to sopstvo. A šta sam u stvari, zašto sam ovo sve rekao, iz prostog razloga što nisam slušao od početka sve, što mi je jako žao, jer prosto ovo sam morao da uradim, još uvek me šetaju po tim komisijama. Ali evo, ako mogu da postavim jedno pitanje, pošto je meni sin jutros pročitao ta pitanja od Banteja, koja su odlična, zaista, volio bi da sam imao više vremena da ih provrtim kroz sebe, ali evo ovo prvo, ne znam da ste već, vjerojatno ste već pričali o tom, to je ono Akusala, i uopšte sama Diti Suta je za mene, ja se sećam kad sam to čitao, radio, Sariputa je tu surov nekako, ne znam, to je kao ta cela Suta je kao neki hologram sa jako puno ulaza. Ja mislim da monasi svaki čas njega pitaju, dobro to što si rekao, ali ima li još neki način da se uđe u iskustvo preko sama Diti, osim ovoga što si sad rekao. Ja ne znam koliko puta se to ponavlja, možda čak 15 ili više puta, ne znam. I kroz svaki od taj pristupa se može u iskustvo ući sa istim obrazcem, znači sama Diti. I meni je to bilo fascinantno kako je to kao neki, ja sam to kao neku sliku u glavi imao kao neki hologram u kome možeš s bilo koje strane prići svom iskustvu. Znači možeš iz Kusala, znači etički neki, mada nije to samo etički. Pa onda može i kao Vedana, pa smrt, pa ovo, pa mislim ima tu 15, ja mislim da ga jedno 15 puta pitaju da li ima još neki primjer. Ok, da ne bi duljio dalje, o tome može se pričati dugo. Mene je zanimao ovaj deo oko Kusale i Akusale, znači da kako kad se nešto što je teorijski Akusala, ali se prikazuje kao plemenito, znači ako je briga, ako je ljubav, ako je čak i odgovornost, a u stvari je to Akusala. Recimo, u mom slučaju to ne znam, ili ovo što smo pričali, uloga oca, ili ne znam, uloga muža, ili sve te uloge koje se kao ringišpil vrte kroz naše živote i kroz našu sadašnjost i ostalo. Ali ovo znači recimo ja znam da je vezanost, znači ljubav, kako to ide uz pojam mete i ljubavi, znači sva ona 4, izuzimamo peku, znači ona 3 elementa, kako to onda ide i kako se to čita kao Akusala, ako se prikazuje kao briga, ljubav, odanost. Izgubio se. Nesto si nam nebe. Kako sam nesto? Stvarno, u kom momentu sam nesto? Kad si, rekao si za Meta. Kod Mete. Aha. Da, pa kako to nešto što se prikazuje kao plemenito, kao odgovornost, kao ljubav, a u stvari je Akusala, u stvari je smetnja. Ja sam o tome pričao već, recimo, tu vezanost za... Kako to onda raščivijati, kako to razusloviti, ja to upotrebim taj termin, gde se znači meša jedno plemenito, divno osjećanje, ali u stvari se prikazuje i kao smetnja istovremeno. Znači imamo dvostruku prisutnost takvog pojma. Ne znam da sam dovoljno jasan. Da, mislim, nije to...
svetovno govoreći to je plemenito, što se prakse tiče to je nekorisno, kao što si sam Pa rekao. to. A I ta nema veza, ta veza sa metom i sve to nema veze. Meta nije ljubav, nema žive veze s tim. To su te moderni prevodi i čudesa od komentara i šta ja znam. Ta ljubav i saosjećanje, to je bukvalno meta, znači ne mržnja, odsustvo mržnje, nesposobnost mržnje, nesposobnost otpora. Zato bukvalno meta vodi ravnodušnosti. Nijedna ljubav ne vodi ravnodušnosti. Ljubav vodi vezivanju. A meta vodi u peki. Potpuno ekvilibrium, kako se kaže. Što znači, čovjek mora da prepozna da te vrednosti su protivrečne. Svetovna vrednost ljubavi je protivrečna vrednosti izbavljenja patnje. Pa da, to. No. I nema sad kako da ja to spojim ili nego koje ću da pratim. Kome ću da se posvećujem, kojoj ću da dajem pažnju. Pa da, zato što, jel se čujemo, ne znam nikad šta sam pritisao. Čujemo se. Okay, pa. Prva istina Budina nije da je sve patnja, ljudi često prevode kao sve je patnja, ne, nego postoji patnja. To znači da je to udrobljeno. Samsara je u tom smislu podmukla što je tu sve upotrebljen taj kulinarski termin, udrobljeno. I tako se i prikazuje. I zato je to, recimo, ja stalno gnjavim s tim mojim odnosom prema ćerci, ali recimo ja kad nju zagrlim, za to je mene lepota neviđena, obavijena tugom. To je istovremeno prisutno. To sam prošli put, čini mi se, nešto rekao. Da. U tom smislu, ako je to paradigma za mnoge takve svetovne, ajde da kažem, svetovne situacije, i onda vaše pitanje, Bante, bilo da li sam spreman da to nazovem akusalom. Da. Pa, teorijski da. Ja. Zato je to pitanje tako kako jeste, jer većina ljudi teorijski zna, ali praktično još uvijek ne. Ok. Neće to preko noći da nestane, ali bar praktično čovjek mora da zove to onim kakvi jeste. Tako se održava taj ispravan okvir. Da, u tom smislu se nadovezujem na ono drugo pitanje, ako sam ga dobro zapamtio, o hrani, naravno ne samo o fizičkoj hrani. Ja također odmah priznajem, ja prvo jedem pa onda razmišljam. Mislim, to govorim za sve oblike hrane. Da. Sad, kako da presečem? Ponekad mogu da presečem taj niz, ali tu je potrebna brzina reakcija. Ja bi se ponovo, to me zanima, to pitanje, sad sam se setio. Kad smo nekad dosta davno pričali o Indriya Bhavana Suti, Majjhima Nikaya 152, gde se pominje onih 6 reakcija u Salayatani, pa smo na kraju se najviše zadržali na onoj 6. sa onom vrelom plohom, pa sećate se, Bante, o čemu smo tu pričali. Mene zanima, da li, ne znate, sad ću da vas podsjetim. Ne, znam, sećam se. Izvini, ne čujem, ne vidim, pa onda ne znam što pričam. Mene zanima, da li vi tih 6 vremenskih odrednica koje su tu prilično, kako kažem, konkretno nabrojane za svih 6 polja čula, da li ih doživljavate kao metaforu ili kao real time u real dummy? Ako se to samo metafora, mene onda to ne zanima. Razumete? Da, razumem. To je pitanje. Pa prvo da odgovorim na ono što si rekao pre toga. Ne svodi se to na brzinu reakcije da se prekine ta nit, nego se svodi na širinu tog okvira. Kao što sam od početka govorio, nije da vi mora da lovite kada da se kaže ne, nego razlog je da čovjek ne može kaže ne, jer nisu te asocijacije dovoljno široke i dovoljno razvijene i dovoljno sveobuhvatne.
Tako da razlog zbog čega čovek upadne u te iste navike nije jer nije dovoljno vežbao tu momentarnu koncentraciju da uhvati pravi trenutak kada se kaže ne, nego jer je već otišao u tom pravcu 2 dana pre tog izbora, a čovek to nije ni primetio, nego održavao, ignorisao i mislio da nije bitno. Znači, širina okvira razvija Indrija Samvara. I ta suta nije to metaforična, ali je suta koja se primenjuje na monahe koji su već razvili dovoljnu jasnoću čite, životinje, treninga u okviru toga i svega ostalog. Onda oni mogu prepoznaju te suptilnije, da kažem, aspekte koje suta opisuje. A dokle god čovek još uvek živi u toj nekoj magli oko sopstvene čite i tih navika i ovo, pa to nije toliko bitno i vrednosti nisu dovoljno nije na njih, na te ispravne vrednosti nije taj naglasak dovoljno onako ojačan, to za njih ne važi. Šta za njih važi je razvijanje tih ispravnih kontemplacija u tom najširem smislu, da se taj okvir održava i to onda vodi postepenom odginjanju uma od tih navika i tih pravaca na koji već ide od samog početka, bez ikakvog napora. Ne treba napor se uloži da bi želeo, ne znam, stvari koje su prijatne, zadovoljstvo, ljubav, vezivanje i šta ja znam, požuda i sve ostalo. Ne, to je prirodno. To ide niz tok. Zato se taj ram razvija da bi se onda okrenuo na drugu stranu pa išao uz taj prirodni tok. Da, to je ono što se zove Patisotagami. To je Upanisa suta, fantastična jedna suta koja ide uzvodno. Ne čujemo se sad. Ne čujemo se, pa ništa, samo sam, se sad čujemo? Sad se čujemo, ja. Ok, ja nešto radim pogrešno. Ništa, to je taj uzvodni tok, Patisotagami, to ona suta koja se zove, mislim, Upanisa suta, fantastično opisuje taj uzvodni tok. I, ok, ne bi dalje širim, jer ja imam 1000 pitanja u glavi, a moj mozak je posle ovogodišnjih 4 totalnih anestezija jako čudno se ponaša, kao da su neke particije u mozgu počele same za sebe da mi nude razne asocijacije kao iz fundusa celokupne moje memorije koji sam nekad pročitao ili nešto i sad jedan put iskaču tako neke stvari, tako da nemam problem što ne čitam, nego eto čitam svoj um. Ali to često zvuči konfuzno. Dobro, razumeo sam ovo u vezi Indrija Bhavana sute. Pa ništa, tu je bilo i ovo, da, 5. pitanje je isto odlično. Šta u stvari pokušavam da spasim? Koji deo sebe hoću da spasim kad je sve uslovljeno? To, ja mislim da postoje u nekim sutama ta pitanja, šta nazivaš sobom? Da li osjećanja, da li telo, da li čula, gde stanuje to sobstvo? Ne znam koja je to suta, ali to su fantastična pitanja koja ti bar za trenutak razbucaju taj koncept ja. I sad jeste, to je malo apstraktno 5. pitanje za sad da se bavimo anatom i svim tim principima, daleko smo od toga, bar ja. Ali ono što meni je fantastično, jel imamo još vremena da nešto izgovorim? Do 8:30 smo, jel da? Ili kako smo? Pa ništa, u stvari dobio sam odgovore, dobio sam uglavnom odgovore na ova pitanja koje su me zanimala, iako nisam sve čuo šta ste do sad pričali. Ostavit ćemo snimak, nije problem, poslat ćemo ti to link, pa da čujem. Nisam mogao ni prošla sredu, uvek su sredom ti ispiti i onda to tako izgleda, eto. Evo, i kod nas su ispiti sredom.
Jel? A meni su Iz uvijek u jednog 7 drugog, ispiti. Kod nas su iz dama A, u dama ispiti, predmeta. dobro, da, dobro. A sad je kraj godine, trebalo bi da polažemo završni ispit. To je u junu. A u junu, U da junu, ima još je. vremena. ok. Ide prvo pismeni, pa ko prođe, onda će da ide na usmeni. A, dobro. Ja ne mogu pismeni, ja ću samo dođem na usmeni. Ok. Možeš, svi mogu. A, da. Da. Ja. Da. Ok, ako ne znam, mislim, ja mogu da pričam i postavljam pitanja do veka, ali prekidajte me. Pa Evo, još jedno pa da završim. Ajde još jedno kad si u... Ajde još jedno, dobro. Sad ne znam, zaboravio sam svih 5, ali neka sam dotakao ipak. Meni je fascinantno što svaka suta u tipi taki počinje sa Eva me sutam. Znači, ovako sam čuo. Ja ne tvrdim šta sam čuo. To je fantastično, to bi se sad nazvalo akademska čestitost. Da oni ne tvrde ništa. Oni prenose ono što su čuli. To čak ne garantuje ni doslednost. To čak ne garantuje ni uspeh. To je Eva me sutam. Ovako sam čuo, kao koje je bilo ono pitanje da li ogovarate, pa to su kao neki tračevi koji se prenose, jer da su oni hteli da idu na veru, oni idu ovde na ovaj uvod u svaku sutu, govori o tome da oni ostavljaju svakome monahu ili svetovnom čoveku da kroz Ioniso Manasikaro, kroz ceo ovaj napor koji pominjemo, dođe sam do svoje dame, a kad bi oni računali na veru, onda bi vjerojatno to na sanskritu zvučalo aha, Budam, ne, kako ono, Eva Budam aha, recimo, ovako je govorio Buda, ili ne znam, kako već u hrišćanstvu ima i u drugim religijama, ili Eva me Hagava aha, to bi recimo bilo na Paliju, ovako je govorio Buda, mada ima u par suti, ima, meni je fantastično ona Mađima Nikaja 1, gde to se zove Mula Parijaja suta, gde na kraju, mislim da baš tako zvuči, taj kraj sute, ali monasi nisu zadovoljni. Ono što su čuli od Bude, to je užasno duhovito meni, to je jedinstveno po meni u religioznim spisima, da glavni, onaj koji je nosilac znanja i mudrosti, u stvari nešto izgovori, a da monasi nisu zadovoljni. Ja mislim da je to u Mula Parijaji onako na kraju sute, to je fantastično. Sad, nije objašnjeno zašto oni nisu zadovoljni, ali možda zato što je to najteža suta, ja mislim, u Mađima Nikaji. Eto, toliko od mene. Dobro, hvala. Ali fakat je da Buda ne traži tu veru, ono poverenje kao što u hrišćanstvu imate, kao što imate u sufizmu. Svugde imate neki autoritet. Ovde nema autoritet, nego ovako sam čuo, pa izvolite. Da, mislim i samo zaređenje od početka je bilo dođi pa vidi za sebe. To. Priđi ovde, biku, i to je to bilo. Ok, dođi pa probaj. Tako je. Ja. I nema garancije. Mislim, ima garancija. Ako se ispravno vežba, Buda garantuje izbavljenje. Ako nema izbavljenja, znači nije se ispravno vežbala. Pa dobro, ok. Sad ne znam. Dobro. Kako ono baš? Ako na kraju će sve biti ok. Ako nije sve ok, onda nije kraj. Da, ima. Da. Tačno je. Znači ima da vežbamo dok ne budemo izbavljeni. Dobro, super. Sviđa mi se ta projekcija. Onda neću da žurim. To je tako. Pa sad. Ok. Super. Hvala, Bante, na ovim pitanjima. Stvarno pogađaju srži onim prošlim i uopšte hvala vam na ovim razgovorima. Eto, hoću to da izgovorim. Nema čemu, ne. Dobro. Eto. To je to onda. Još jedan privodimo kraju. Ako nema niko više ništa. Tamo maj, juna. Vi mi pošaljete kada odlučite na sljedeću sutu? Da. Pošaljite koje, pa bi vam ja prosledio pitanje. 3. jun.
Izvinjavam se, ko bira o kojoj ćemo suti govoriti? Ili vi, Bante, ili... Ne, oni. Igor, Aha, Irena, ok. mislim, ne? Idemo po tom nekom Biku Bodijevom kurikulumu. Ok. Dakle, oni Ok. držu neki kurs svojevremeno, doduše godinama i doduše monasima, ali Aha. to je bilo nešto sa čime smo mogli da radimo, jer tu postoje i njegovi komentari na te sute i da Dobro. se Ali sad imamo bolje komentare. sad imamo Da. boljeg Imate učitelja, dodatne ali pošto komentare. godinama nismo imali tu, onda smo Aha. radili po tome, ili je Pa tu ne, barem znaš bilo šta, neki... niko se od nas ne osjeća dovoljno stručan da bi sad izabrao neki kurikulum ili neki taj red ili nešto, eto, mislim... Ma nema veze, pa šta će ti stručno? Pa smo se uhvatili kao za to, ali nema veze. Mislim, može i Bante ako ima živaca da nam predlože, ali tu sad njega nešto Ma dobro, određamo. pa to je, da. Ma ne, to je toliko obimno štivo, stvarno, mislim, u stvari ne možeš da pogrešiš skoro, mislim, možeš naravno, ali svaka suta je biser za sebe, ali okej. Da, ma dobro, lepo nam ide bez obzira. Ma naravno, ne, samo sam pitao. Bitno šta mi radimo posle, ovo je super na času. Tako, između sreda. Tako je. Između Ostalim danima u nedelji šta radimo, to je. Da, okej. Dobro, ništa, hvala svima. Hvala vam i laku noć svima, da. Laku noć, Vidimo hvala se sljedeći Bante. put. Sve najbolje. Vidimo se u junu, Također. u ispitnom roku. Da, polagat ćemo da se lepo obučemo, dobro. Tako je. Hvala, pozdrav. Lijepo.